I prosim, ljudi, evo nas na kanalu Lakijeca. I ljudi, danas malo ću da pričam sa vama. Znači, sve ću vam objasniti zašto nije bilo klipova. I htio sam da napravim ovaj jedan klip gde ćemo ja i vi u, ne znam koliko, u 35 očiju, tači više, u 70 očiju, da pričao. Koliko već imam subscribe. Ali ima, znam da više ima pratilac. Znači, ono što nije bilo klipova, dosta, izvinjam se, to svi znate, zato što je zbog škole, a i zbog nekih drugih stvari. Zato što, nekako mi je bilo dosadlo snimanje i nisam imao nam ništa da snimim, zato što taj nekako osjećaj kad dosta snimate, mislim, bar za mene, nekako mi je dosadio YouTube kanal, ja sam htio da ga izbrišem, ali ipak se to nije desilo, hvala Bogu. Zato što nekako me je smorilo to, jednostavno. Tako da, ne znam šta da vam pričam, ali i nije bilo dosta klipova, zato što hoću da pravim neki klip poseban, neki diss track to ću da napravim, tako da mi treba više vremena na to. I to možda će biti možda prije nedelju dana, tako. Za nedelju dana, tako, možda. A i to što vam kažem da me je stvorilo snimanje, ne mislim da ono da više nikad neću ono da gledam ništa ni da nikad neću da YouTubere neke da gledam ili tako nešto. Ono, ne mislim ono ništa loše na ono YouTube-u. Samo ono, bilo mi je nekako dosadilo, ali sad opet imam želju da snimam i evo, snimam sa vama, pričam. Nadam se da me razumijete. Zato što, em zbog škole, em i zbog tih stvari. Tako da, ja mislim da ste me razumjeli. Znači, odavno sam htio da napravim jedan snimak, ovako da porazgovaram malo sa vama. Tako, samo mi, ono, da pričamo i, ono, da bude malo nekad duži klip, ali ovaj neće baš biti dugačak. I, malo, sam samo, ovaj klip je bio samo čisto nešto da snimim, eto, pošto nije bilo dosta klipova. Znam da vi volite da gledate moje klipove i da volite Zulu. Mislim, vidi se po pregledima i lajkovima. I vidi se po mnogo, mislim, nekako moj kanal je opao. Iskreno, ako ćemo. Moj kanal je opao. Znači, ranije sam sve snimao Smoothie Challenge. Snimao sam ono sa drugovima. Ali sada sam mnogo opao, eto sad se malo povraćam, 35 subscribera, hvala Bogu, ali ne znam da li će mi ikad biti kanal kao ono kad smo bili Lazar Lučić. Znači, volio bi da mi se povrati kanal, ono, da volio bi da mi se povrati kanal, da opet imam tih 36 subscribera, da može čak i više, ako vi odlučite da bacite to crveno dugme ako već niste. Tako da, to sam htio da ispričam. Eto. Ovaj klip, evo ponavljam, ovaj klip ne znači da ja prestajem sad da snimam, nego samo, to samo znači da mi je jednostavno nekad u nekom trenutku mi je jednostavno dosadi ne Zula,
kanal. I to ovaj, što sam ranije snimao, snimao sam i Smoothie Challenge, opet ponavljam, sa drugom sam ono išao do biblioteke, znam da ste to hejtovali mnogo, mislim, dobro, priznam i ja sam malo pretjerao sa tim, ali onaj Smoothie Challenge, znači ta epizoda je eksplodirala i onaj uvod u kanal, znači ja sam ljudi zahvalan od srca, majke mi moja, znači stvarno ste nevjerovatni. Znači, ja ne mogu da vjerujem, nisam ni sanjao, brate, nisam ni sanjao da ću nikada imam YouTube kanal, da ću ikada snimam za YouTube kanal, da ću imati tih 35 subova, ja sam imao i više subscribera, ali sad nemam. Ali, nažalost, nemam se. Imao sam 36 subscribera, ali dobro, nemam se. Opao mi je kanal, ali nemam se. Valjda ćemo se mi povratiti. A bitno je da vi uživate u mojim klipovima i da se vama sviđa ono što ja snimam. I to je bilo to ljudi što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se dopao. Ako je to, dodajte like, share, subscribe. Pišite mi u komentari ako ćete još ovakve klipova da malo pričam sa vama. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. I ja prepa. Peace!